dobrodošli u emisiju... Tako je, u festival emocije, u festival dobre, stare, proverene muzike. I večeras želim dobroveče i dobrodošlicu našem sjajnom orkestru koji nas je ovako uveo u emisiju orkestru Aleksandra Ace Sofronijevića. Bravo. Podrška bez koje se ne može, Saša Žika Jakšić. Dok ne predstavim ostatak našeg žirija, hoću da vam predstavim ko su naši sponzori. To je Vitalis Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu je i Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije Vitalisov Artriflex koji pomaže kod zapaljenja bola i ukočenosti, zglobova, artritisa, artroze, gihta. Artriflex povećava pokretljivost zglobova, štiti i obnavlja hrskavicu. Poštovani gledalci, mi smo večeras u petoj emisiji četvrtog kruga. Prvog člana žirija, evo ovako da kažem, sam već predstavila, to je orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića. Naš predsjednik premijer je naravno i večeras sa nama, Saša Milošević Mare. Večeras prvi put sa nama, na naše veliko zadovoljstvo, a sigurna sam i na njeno. Ona je 1967. godine snimila prvu pesmu za Radio Sarajevo i od tada nije stala, ne da ukraden. Zadovoljstvo je večeras i prvi put imamo doktora pravnih nauka u našem žiriju, kompozitora, pisca, slikara, Milutina Popovića Zahara. Bravo, bravo. I nemojte stajati, jer večeras je prvi put sa nama. Glumac, pevač, jedan od najmoćnijih glasova naše rock'n'roll scene, Đorđe David. Bravo, dobroveče. Dobroveče, dragi prijatelji, dobrodošli. Sada će nam se pridružiti takmičarka koju ste vi, poštovani gledaoci, vratili u takmičenje tako što ste glasali za nju putem naše oficijalne Facebook stranice Nikad nije kasno. Ona ima 51 godinu, dolazi iz Kragujevca i znate, zove se Zorica Nedeljković. Hvala lepo. Dobroveče, Zorice, dobrodošli. Bolje vas našla. Eto mene opet. Pa, sad sam to upravo htela da vas pitam. Da li vam je bilo teže kada ste ispali iz takmičenja ili kada su vas gledaoci vratili lepše? Koji osjećaj bio jači? Pa, bilo je... Mislim, ne mogu da opišem to, zaista, stvarno. Sad imam veću tremu. Što? Do sad nisam imala tremu, ali sad... Ono, mislili ste izašli iz takmičenja i nema povratka, ali ono, gledalci ne daju. Ja, prevariše me, pa me izglasaš. O, pa nisu prevarili, kakvi taman posla. Ali ono što sada sledi, čemu se, sigurna sam, naši gledalci raduju, a posebno i vi da se podsjetimo onoga šta ste nam pričali pre nego što ste uopšte ovde došli kod nas. Ajde da vidimo. Ajmo da vidimo. Ja sam Zorica Nedeljković, dolazim iz Kragujevca, bavim se pevanjem već 38 punih godina. Interesantno, mnogo sam više volela ozbiljnu muziku kao mala i volela sam klavir da sviram. Želja mi je bila da učim muzičku školu. Međutim, finansijska situacija u kući i roditelji nisu to mogli da proslede to da me iškoluju. I sasvim slučajno, eto, jedna moja komšinica lepo došla i pitala, hoćeš da pevaš? Pošto sam ja pevušila po kući, tako i... Pa su me tako, eto, ljudi čuli i oni su me, ajde, došli, treba im pevačica. Prva moja tezga bila u Topolnici na Vašaru. I to pamtim datum. 3. juli, 87. I to je za mene bilo nešto... Ostvarenje sna, u stvari.
jednom sam zaista imala veliki problem sa jednim ogromnom grdosijom od čoveka koji je nasrnuo na mene baš pištoljem. Pa ja sam ovako iz straha, ja ovako teška sam samo sa sobom ga odgurnula. Odgurnula i pobegla i više nisam se vratila u tu kafanu. Ja volim vesele ljude, volim društvene. Ne volim one koji samo nešto mrače. 2004. bio je festival Dani Dragiše Nedovića. To su počeci ti prvi tog festivala. Ja sam tu pobedila sa jednom lepom pesmom koja se zove Gružo moje srce Šumadije. Ne samo ja, pobedila je pesma, pobedio je tekst i kompozicija. Zašto nisam uradila nešto sa sobom? Pa eto, zato što nisam uporna. Nešto baš da očekujem ekstrem, ne očekujem nešto baš previše. Šta ako pobedim? Pa... To je moj problem što ja dosta sumnjam u sebe. Ja ne nadam se pobedi, ali ako pobedim, pa dobro, šta znam. Nešto ću uraditi sigurno od svega toga. Profil. Publika vas je vratila, gledaoci, ovde su vas ovako pozdravili, pa je li ima sad više sigurnosti? Pa ima, boga mi. Sad se još malo uobrazim. Pa tako i treba. Pa red je već. Tako i treba, ali da ja vidim kako će vas žiri da propitam. Ja mogu ja samo prvo da kažem, da se zahvalim svojim glasačima, svima koji su glasali za mene, da pozdravim žiri, Žiku, u divnu muziku i najdivniju publiku. Bravo, bravo. Jel vidiš da imam sad malo više sad? Ma nema, ja samo treba da se povučem i da vas ostavim žiriju. Nemam šta više da tražim. Izvolite. Hvala. Ja bih hteo, Zorice, da vas pozdravim. Dobro večer. I da vam kažem da sam zadivljen sa dve epizode iz vašeg života. Prvo, glasom koji je izvanredan, jak. Hvala. A drugo, što ste onoj kaubojskoj epizodi nokautirali onog sa pištoljem. Ja mislim da treba da vas angažuju sve specijalne jedinice, vas pustimo ili da pevate ili da bijete. Pa ja ne znam da bijem, ali imam snage. Snaga vam ne nedostaje. Dugo mi pomogla. Hteo bih da skratim ovo naše kratko poznanstvo i da pitam jednostavno šta ćete nam večeras pevati. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli. To Zoki! Hey!
Zbog neverstva i mržnja se stvara, pa se ljubav za ljubav ne vrati. Kad devojka ostane na mora da se kaje, dume ne preboli, ponovo da zavoli. Kad devojka ostane na mora da se kaje, dume ne preboli, i ponovo da zavoli. Svaku traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i brzi voli. Svaku traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i brzi voli. Što će skoro doći, ne odnosi mržnju preko noći, u duši će uvek biti uspomena stara, srce nek se boli da se njome ne zamana, u duši će uvek biti uspomena stara, srce nek se bori da se njome ne zamana. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i brzi voli. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer znate kako ja volim da kažem, za aplauz, aplauz govori ko hiljadu reči, isto kao i slika. Tako da, jasno je da ste vi zaista miljenik publike i ove ovde i ona koja vas inače vratila u ovaj show, što je meni jako drago. Pesma je bila prava, stilski odabrana, fantastično, upravo prema vama. I jedino što mogu kažem da mi je jako drago da ste ovu pesmu izveli večeras i da ste to jako dobro uradili. Hvala lepo. Hvala. Zorice, ja moram da kažem da mi je sad potpuno jasno zašto su vas vratili ponovo ovo takmičenje. Hvala. Sa puno, puno razloga i zaista ste zaslužili. Verujem da i drugi dobro pevaju, ali ovo je tako divno donešeno i uverljivo, sa puno snage. Znate vi to lijepo da nijansirate dinamički i sve donešeno. Ali emocija iznad svega, glas fantastičan. I ako se ikada u životu udam ponovo, ja bih voljela da vi meni pevate. Drage volje. Hvala. Pa evo ja da dodam nešto. Meni više od svega imponuje taj vaš veseli izgled. Vi širite optimizam i sve oko vas prosto cveta.
Kad se vidi takva jedna osoba, onda je ugodno biti s vama u društvu. Hvala. Nastavite samo. Hvala puno. Mene uvek lako osvoje žene koje su neposredne i iskrene. A užasno ste pozitivna osoba. Volite to što radite, to se vidi, uživate u svemu tome i mene ste usvojili, odmah da vam kažem. Hvala lepo. Bravo, Zorice! Dobro večer, Žiko. Pa gde si, Zoki? Evo, stigla ja. A, bravo, pratili smo glasanje. Boga mi ubedi... Bilo je onako malo i onda si izletela. Ja mislim da su, da je publika odredila baš onako kako treba i da su ispravno postupili. Od srca im hvala i zahvaljujem se i svojim kolegama i koleginicama i familiji, prijateljima. A moram da pozdravim moje Gružane i Milakovčane kod Kraljeva. Jer znate šta, ja jesam Kragujevčanka rođena, ali sam poreklom Kraljevčanka. Bravo! Pozdrav za Gružu i Kraljevo, a naravno i pozdrav za... Za sve Đonoviće i Nedeljkoviće i za sve koji su glasali za mene i koji nisu, hvala im. Bravo, Zoki. Bravo, Zoki. Evo, naravno, pozdrav za tvoju snajku, Jelenu Nedeljković. Jelena, dobroveče. Dobroveče, Žiko. Kako ste? Hvala na pitanju. Pa, kako da budem? Ja sam baš srećna što vas ponovo vidim. Sve ovde vas u studiju, naravno, tebe kao domaćina ove emisije. Orkestar, žiri, publika, bravo, idemo. Ali moram da kažem, žiri sa najlepšim muzičkim premijerom. Hoću jedan aplauz za najlepšeg muzičkog premijera. Bravo, Jelena, nego ti pozdravljaš Mareta, najlepšeg muzičkog premijera, je li tako? Dobro, to je jedan lep kompliment, iako ti naravno udata žena, ti si snajka Zoricina, je li tako? Naravno. A mi smo prošli put stali kod priče, objavili smo konkurs za jednog ozbiljnog oficira za Zoricu koja je još uvek neudata. Pa Žiko, ja se obuku u belo, zlatno, ali pa to, gde su ti oficiri, ajde. Čekaj, jel miriše na neku svadbu, jeli Zoki? Ma kakva svadba? Ej, sad, baš da se niko nije javio. Lažeš ti mene, ajde. Reci mi sad da se niko nije... Pa mora se folira malo. A, mora malo. Ja mogu baš sve da ti kažem. Ma javio se neko 100%. A ima nešto, Zoki, kaži mi, molim te. A će bide, nemo se sekirati. A, znači ima. A samo, Žiko, jednu stvar da kažem. Šta misli, zašto sam ja sama večeras ovde, u podršci, nema nikog sa mnom? Što pokazuješ na kolena? Šali se. Reci, reci, Jelena. Pa ne, znači, u prošloj emisiji videli su... Snajka traži, traži, traži zeta, a ti me još podržavaš. I sad oni iz tebe zovu. Pobegoše svi, kažu, aha, Jelena traži zeta, ko zna šta li će da traži u sljedećoj emisiji, ne idemo mi. Vas samo traži. Dobro, Zoki. Dobro, super je bilo. Hvala ti puno. Hvala puno. Ja se nadam da ćemo se vidjeti pa da vidimo i tog oficira eventualno u sljedećoj emisiji. Mora ga pozajmem od negde, majko moje. Imaš ti, Dragana, nekog oficira? Čisto da ga dovedemo ovde. Imam koliko hoće. Ajde se dogovorite. Koliko hoćete, dogovorit ćemo se. Mislite, ove oficire za iznajmljivanje? Za iznajmljivanje. Za iznajmljivanje, naći ćemo. Naći ćemo, sve ovde može da se nađe. Srećno, Zorice. Hvala. Hvala. Miodrag Miša Petronijević ima 62 godine i dolazi iz Leskovca. Dobroveče, dragi Mišo. Dobroveče svima. Kako ste? Bogu hvala, dobro je. Recite mi, kada ste uopšte odlučili da budete u ovom našem takmičenju i kada ste davali prvi intervju, da li ste očekivali da ćete ovako daleko doći? Do četvrtog kruga, ovo je, boga mi, daleko, s obzirom na konkurenciju. Pa verite, nisam razmišljao o tome. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da uopšte budem deo svega ovoga. Došao sam do četvrtog kruga, ja sam zadovoljen. Ali da vidimo šta ste vi nama rekli
u vašem prvom intervju, da se podsjetimo malo vaše životne priče i onoga što naši gledaoci uvek vole da čuju kada su naši takmičari u pitanju. Ćemo zajedno da pogledamo. Važi, ajmo. Vrlo rado. Miša Petronijević, rođen sam 53. godine u Leskovcu i živim u Leskovcu. Prve pesme koje sam čuo, čuo sam od moje majke. Moja majka je lepo pevala i mislim da sam od nje nasledio taj talenat prema muzici. Pa muziku sam počeo se bavim veoma rano, sa nepunih 16 godina i to u gradskom mešovitom horu u Leskovcu. Moji počeci u muzici su vezani više za rock i pop muziku. U to vreme nisu postojali disko klubovi, nisu postojali kafići. Jedino mesto gde se okupljala omladina je bio Hotel Beograd. Jedan veliki hotel koji imao svoju salu u kojoj smo mi svirali igranke. Ja sam među vremenu učestvovao na više festivala. Pogotovo mi je drag festival u Knjaževcu. Ja sam na tom festivalu 72. 74. 76. godine osvojio prvo mesto u konkurenciji pevača zabavne muzike. 1976. i 77. godine učestvovao sam na omladinskom festivalu u Subotici. Kasnije sam počeo da radim u struci kao pravnik. Onog momenta kada sam se zaposlio na Carini 1994. godine, prestao sam da se bavim muzikom na taj način na koji sam se bavio do tad. Član sam vokalno-instrumentalne grupe Ruzmarin iz Leskovca, koja neguje starogradsku i izvornu muziku. 2014. godina me je obeležena pobedom u serijalu Šljivik, koji organizuje RTS. U ovim godinama volim da pevam starogradske pesme i romanse. Carinik ću, nadam se, biti do penzionisanja, a muzičar dok sam živ. Pa nemam neka posebna očekivanja, nisam ja opterećen nekim posebnim uspehom. Jednostavno želim da predstavim sebe. Pa zato što nikad nije kasno. Ravno, nigde vrda, sve je ravno, ravno mi je sve. Jer u tvome srcu već odavno drugi stanuje, tamburaši tiho svirajte, duši rijek zanimirajte, žarom plamen snagu prikriva i čeka treba ispliva. I tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žar iz blagosti. Mišo, dobroveče. Dobroveče. Drago mi je što se vidimo ponovo i evo sada kada gledam ove vaše nastupe od kad smo krenuli, jel? Stvarno je bio sjajan izbor i pesama. Zaista u skladu sa nekim vašim, ovako da kažem, utiskom koji ostavljate na sve nas kad vas vidimo. Kod vas je sve u redu, ali tako? Radi se? Pa Bogu hvala, dobro je. Imao sam malo nekih zdravstvenih problema unazad 2-3 meseca, ali i ti problemi imaju nešto pozitivno. Ostavio sam cigarete zbog njih, evo. 3 meseca kako ne pušim. Bravo, bravo. Ne bih više da vas zadržavam, nego bi da moje kolege drage čuju kakvog mi ovde imamo majstora lepe pesme. Koju ćemo Mišo pesmu večeras čuti? Pa ja ostajem dosledan sebi. Pevaću pesme koje volim. U prvoj emisiji pevao sam Zvonka Bogdana, onda Legende, pa Čedu Markovića, večeras Mike Vremovića i Crveno vino. Odličan izbor. Kao što je običaj u našoj emisiji, ja ću zamoliti
šefa orkestra Acu da predstavi pojačanje, pošto vidim da imamo pojačanje večera sa ovog upravo buzuki. Baš pojačanje, to je naš vrli kolega iz Kraljeva, Božidar Radenković. Inače, Božo je magistar džez gitare sa Muzičke akademije u Gracu. Vrhunski muzičar iz jedne divne muzičke porodice i moramo da pozdravimo našeg čika Svetu, oca i brata Kolju. Božo, hvala ti što si došao i nadam se da ćemo tek da sarađujemo ti ja ovako na ovim lepim mestima. Hvala ti puno. Izvolite, momci. Vaši se zlati, vraćaju se ribari u luku, a ja nema kome da se vrati, i ja nema kome da pružim ruku, i ja nema kome da se vrati, i ja nema kome da pružim ruku. Crveno vino po plavu ljubavi vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tu sam krio. Crveno vino sa njom sam pio. Crveno vino ko plame ljubavi vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tu sam krio. Crveno vino sa njom sam pio. Kao galeb uspomene lete, tako sporo teku ovi sati, a ja čekam da se ona seti naših dana i da mi se vrati. A ja čekam da se ona seti prošlih dana i da mi se vrati. Crveno vino po plamen ljubavi vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tugu sam krio. Crveno vino sa njom sam pio. Crveno vino ko plame ljubavi vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tugu sam krio. Crveno vino sa njom sam pio. Vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tugu sam krio. Crveno vino sa njom sam pio. Crveno vino ko plame ljubavi vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tugu sam krio. Crveno vino sa njom sam pio. Hvala. Ja ne znam da li je to zbog cigareta, ali u svakom slučaju neki visoki tonovi su mnogo čistiji nego ranije, zaista. I neka energija se dešava u vašem pevanju koja jako prija. Sjajan izbor pesme i energetski ste podsjetili jako i na Miki Vremovića, koji je tako jedan strastveni, energičan pevač uvek i bio. Čestitam, Mišo, zaista sjajna pesma. Hvala.
Mišo, dobroveče. Mi smo kolege po dve osnove. Prije svega, dobroveče pevaču, sjajnom pevaču, dobroveče i pravniku. Dakle, dobroveče kolega. Dobroveče koleginica. A ja mogu da kažem da sam večeras zaista u jednom fantastičnom društvu, ali počelo je fenomenalno. Toliko puno energije, divna pjesma donešena na pravi način, sa puno emocije, prava interpretacija, tonski, savršeno, čestitam. Ja vas prvi put čujem uživo. Mogu da izrazim svoje komplimente za jedan gospodstven način na koji izvodite te melodije, što nije mala stvar. Drugo, setim se nekih pesama koje smo svi zaboravili, koje vraćate ponovo. Tako, svi komplimenti za pesmu. Ali pitan se jednu stvar. Da sam ja znao da ste vi carinik, ja bi prošvercao neku Stradivarius violinu iz Bugarske. Da li bi me možda osrnili? Nemojte javno ništa, bolje četiri oka. Dobro, u redu, ali to bi vam u glasanju dosta pomoglo kod mene. Ali kasno i za violinu i za carinu, ne mislim. Hvala. Meni je zazvučalo da je ova pesma apsolutno pevana nekoj njoj. I ja sam vam apsolutno verovao kad je u pitanju vaša emocija, kad je u pitanju vaša interpretacija i odlični ste bili, ja sam uživao. Ali nikad nije kasno. Ali bravo, nikad nije kasno. Redo, nikad nije kasno. Bravo. Bravo, naravno, dragi naši prijatelji, dragi naši gledalci, nikad nije kasno za lepu reč, za dobru emociju, za dobru pesmu. Nikad nije kasno u životu promeniti možda neke sitnice, pa možda i neke velike stvari, naravno u pozitivnom smislu. Mišo, dobroveče, Mišo. Dobroveče, Žiko. Zaista. Uživam posmatrajući tebe i moje dečačiće iz Leskovca. Bravo, evo. Koji su rasli pored mene. Pa evo, Mišo, kad si ih ti već pomenuo, ja ću samo reći da je to, da su to i moji prijatelji, Amadeus Band, molim jedan aplauz za njih. Bolje reći, leskovački deo Amadeus Benda, fali nam i Milan gitarista. I evo, ja ću ih naravno predstaviti, Aleksandar Stanimirović Aca, Bojan Tašić Džaja, tako, lead vokal. Bojan Stanimirović, je tako? Aca i Bojan su braća. I Bojan Zlatanović, zvani Tokan, evo, to je Amadeus Band. Znamo da ste vezani za Mišu, da vas veže sami ti što ste iz Leskovca, znam da ste kao klinci u stvari bili na svim tim nastupima, učili se muzici. Tako je, naš tata je svirao sa Mišom, moj jacin. Sve kasete koje čuvam i dan danas smo učili od njih. Oni su zapravo najveći krivci zašto mi pevamo višeglasno. Oni su nas terali, malte ne dosađivali. Morate da pevate, bez pevanja vi ništa niste ako dobro svirate. To je bilo glavni adut. To je taj talent, inače Amadeus Band, zaista band koji svira sve vrste muzike. Normalno, vi ste sad u nekom rock and roll fazi, kako bi to, ili to je već heavy, to je već malo ovo je teži neki rok, je li tako? Pa dobro, evo Aca mi kaže. Ajde, Aca. Jer se moj otac i Okesa Jakova Miteća, kad smo ih pitali kog bubnjara da nađemo, šta, treba nam bubnjar dobar, samo ono koji zna da peva. To je bilo, znači, bravo. Mislim, znači, bok ja, jer samo fantastično peva, mislim. Dobro, vidim te tetovaže, evo, vidim, znači, to je sad ovo novo doba, malo se okrećimo, malo šareno bude, nema veze, to je taj rock'n'roll, tako? Pazi, mi svi različiti privatni, ovdje smo došli da podržimo našeg velikog prijatelja, tako da, mislim, svi podržavaju i ovo, hvala ti puno za ovu emisiju, ovaj prsluk koji nosim, prsluk Noćih Vukova, predsjednik je rekao, gde ideš, idemo tu i tu, obavezno, to je kultna emisija, to je emisija koja šalje lepu poruku. A to su ovi naši bajkeri, je li tako? Tako, tako da mi je dozvoljeno da nosim prsluk večeras. A, bravo, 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 bravo. Evo, pozdrav, naravno, za sve bajkere ovog sveta, Mišo, hvala ti puno. Hvala i vama. Uživali smo u svoju pesmu. I nadam se da ćemo se vidjeti. Hvala puno, Mišo. I ja sam uživala uz vašu pesmu. Hvala lijepo. Pridružite se vašim kolegama. Sada
će nam se pridružiti Snežana Milković. Ona ima 48 godina i dolazi iz Nove Pazove. Dobroveče, Snežana. Dobroveče, dobroveče svima. Sve lepša, sve mlađa i sve zavodljivije. Hvala, kad to žensko kažem. Jeste, to je sigurno. Pre nego što uopšte budemo videli vaš profil i ono što ste nam rekli, pre nego što ste došli kod nas, moram da pitam ono što će sigurno sve dame interesovati u ovom trenutku. Da li ste i vi kreator te haljine? Da. Bravo. Yes. Bravo, svaka čast. Hvala. A sada da čujemo šta ste nam rekli dok niste prvi put došli ovde kod nas na našu veliku scenu. Ja sam Snežana Milković, imam 48 godina, dolazim iz Nove Pazove. U kući se slušala muzika, pesme koje stvarno imaju radnju, imaju dušu. To je bio Himzo Polovina, na primer. Volila sam bosanske sevdalinke. Otac i majka su mi lepo pevali. Otac je čak nešto pokušavao, nije pokušavao, nego je trebao da snima za Radio Beograd. Ja od svoje 15. godine sebi šijem, zato što ništa nisam mogla da obučem. Malo će neskromno zvučiti, ali ja lepo i crtam. Bavila sam se ja folklorom, ali bukvalno kao igrač. Nisam pevala tad. Nego tek kad sam se udala, onda kud mladost je jedno vreme zatajio. Raspali su se. I onda nas je okupio jedan koreograf. E, onda sam ja počela da pevam. Kad sam napunila 40 godina, rešila sam da promenim posao. I onda sam se setila tih prijatelja iz Nove Pazove koji imaju krojačnicu, butik. Najviše sam radila Ildi Šaulić. Pa, ambicije su mi, evo, da postoji neki lokalčić gde bi dolazili ljudi koji stvarno vole tu vrstu muzike i gde bih pevala i gde bi bukvalno mogla da usrećim te ljude. Eto. Saša je meni još pre par godina govorio, mama, zašto ne pevaš? Ja kažem, jao, Sali, vidi kakva sam, ko kuvana noga. Nije mi dobro ovo, nije mi dobro. On kaže, mama, ko to gleda? Samo pevaj. I on me podržava i on to voli. A muž je onako indiferentan, on ima svoj posao i on... Tako, kad smo na nekim svadbama i veseljima, voli da me čuje. On onda kao baja, on se ponosi, da. U stvari, oni se jako boje da se ja nešto ne izblamiram, da se ne osramotim, ne obrukam. Oni imaju veću tremu nego ja. Ne moram da pobedim, ali što kaže Saša Popović, što je rekao, da dođem do finala, da dođem jedno 5-6 krugova da prođe. Snežana, vi ste iz Nove Pazove. Tako je. Pa, sudeći po načinu kako vi pevate, južni melos, ja bih se kladio da ste negde od Niša ili nekog juga bliskog Kosova. Zašto volite te pesme, kažete mi? Da vam kažem, u Novoj Pazovi smo silom prilika. Inače, moj tata je rođeni Gornjomilanovčanin, mama je Dalmatinka, a... folklor je taj koji mi je dao ljubav za vranjansku pesmu, za kosovsku pesmu, čak i sevdalinke, ne mogu sve, ne mogu baš kao Sena Ordagić, ali mnogo volim pesme koje imaju dušu, koje imaju priču. I posle kojih ostaneš zapanjen, ćutiš
I to sve preživljavaš. To je onaj Gornji Milanovac u vama, da znate samo. Jeste, Gornji Milanovac, tako je. To je zbog toga, duša je tu, da. Da. Jedva čekamo svi da nas zapanjite sa ovom pesmom koju sada pevate. Ajde, pokušat ću. Šta ćemo čuti? Koju pesmu ćemo čuti? Čućemo Staze se svijeće rosom kititi. Sjajno. Samo ja, ne
Hvala najlepše. Hvala. Evo, ja bih da krenem prvi. Ja sam se slatko smejao kad ste ovu pesmu krenuli, ne zbog toga što ste to loše uradili, reću na kraju zbog čega. Ali gledajući ove pesme koje ste i ranije pevali, uključujući i ovo Stade se cveće rosom kititi, vaš glas je vrlo specifičan i mislim da od ovih izvođača koje sam ja uspeo da vidim pre nego što sam došao ovde u žiri, ne verujem da bi bilo koja žena baš ovako sa tom bojom uspela da pogodi tu nekakvu atmosferu i feel, što se mene tiče. A smejem se zbog toga što kada je moja Ana ostala u drugom stanju, onda je moj drug ovu pesmu obično pevao prva dva meseca kad god me vide, dadoše mene mladu za stara, pošto je ona mlađa 18 godina od mene. Tako da je ovo pesma koju kad čujem ja se uvek nasmejem. Super ste. Hvala. Ja ne bih mnogo pričao o tome šta osjećam dok vi pevate. Mogu da kažem jedan stih mali od Garcije Lorke, španskog pesnika. Zeleno, volim te zeleno. Zelen vetar, zelene grane, sve zeleno, samo Sneška zreo pevač. Jo, hvala. Žiko, ja ću početi da plačem. Ne, u sebi ću, u sebi ću. Sjajno. Hvala. Imate jedan senzibilitet, jednu osjećajnost, jednu emociju, a pritome ni trunke treme. Prvi put vidim, ne samo kod vas, nego kod svih ovde učesnika, zbog toga ova emisija unikatna. Zato što ljudi nemaju tremu, osjećaju se jako, svi prijatno i onda vidimo... Kao kod kuće. Vidimo sve njihove prave kvalitete. Skoro da mana i nema kad je čovjek smiren. Znači, budite smireni i dalje i pevajte nam šta god hoćete, vaš izbor je bolji nego naš. Hvala. Snežana, dobroveče. Dobroveče, Nedo. Izgledate jako lijepo. Hvala. Veoma elegantno. I čestitke za vaš kreativni rad. Hvala puno. Zaista svaka pohvala. Kao i za pjevanje, odnosno izbor pjesme. Vi ste to vrlo mudro napravili, pravi izbor pjesama. Ovo je predivna stara narodna pjesma koju sam ja još dok sam u Sarajevu živjela slušala i volila i to se tako pjevalo. I vi to radite na pravi način. Ja vam čestitam. Ja vam želim mnogo uspjeha. U svakom slučaju, vaši suprugi i prijatelji ne treba da se brinu. Gdje god pjevate, nećete ih obrukati. Hvala vam puno. Jedino što treba da brinu zbog nekih eventualnih ponuda, ali sad, Bože moj, poverenje je kruna svakog braka, bar ja tako mislim, da. Što se tiče vašeg pevanja, jasno je, ja sam u žiri od početka, vi ste četvrti krug, znači ja pevanje neću ja komentarišem, ali kao sad neki kolega, ekonomista, ako se ne varam, ekonomista, tako Snežana, bilo bi dobro da na kraju, recimo, napravite jednu mini kolekciju vaših modela od početka pa do kraja ovog serijala i neka se zove kolekcija Nikad nije kasno. Mislim da je to okej. Može, može, već mi traže neke modele, znate. Eto, to znao sam. Bravo, bravo. Sneška, dobroveče. Dobroveče, Žiko. Odmah ću, znači, da predstavim prvo tvoju kumu i tvoju prijateljicu. Tvoja kuma Tanja Đurić i prijateljica Branka Milević. Je li tako? A ovde su Aleksandar i Milan, tvoj suprug Milan i sin Aleksandar. Aleksandar, podrška je tu. Potpuna. Navijali smo i slušali smo kako si lepo pevala. Zaista se vidi da ti voliš da pevaš, da to pevaš iz ljubavi, ne pevaš zato što imaš neke ambicije, ne znam kakve, je li tako? Pa mi otvorimo kafanu, pa ja vam lepo kažem, to je predstavnica kuminog kafančeta. Pa to, kumo. Žiko! Još samo nešto, još fale dve. Fali finansijski stručnjak, koja presipa iz šupljeg u prazno, fali kuma koja dovodi goste, jer je turistički radnik, a Branka pravi fantastične kreme. Znači, možemo da bančimo celu noć. Ujutro se namažemo i ko nove. Jo, sad ćemo o tome. Polako sad. Znači, biblioteka, molim te, prebaci na biblioteku. Prvo idemo na kumu. Kuma Tanja, kad se otvara ta biblioteka? Biblioteka, verovatno, početkom juna.
I to ste ozbiljno rešili, naravno, tako? Naravno. To je jedna mala kafanica, je li tako? Da ćete vi da se skupljate. Sneška će da nam peva. Sneška peva i bez te kafane. Mi smo pre ja dve nedelje. Ja ću i da kuvam. I da šijem i to zavis. Ima i domaća klopice, tako? Vidjet ćemo. To sve zavisi od muških. Ja i Mare, onako, kad onako nađemo vreme, mi dođemo, najavimo se, naravno. Ne tako. Morate, to će biti otvoreno za prijatelje, za prolaznike. Pa to, najavimo se. Yes. Spremite to i samo fajron, znači mi kad dođemo nema u kafanu, mi ne izlazimo do... Nema fajron. Nema fajron. Nema kod nas, mi kad sedimo kod nas, nema bravo, fajron. Bravo, bravo. E, sad bi nešto pitao i Branko. Dobro veče. Branka, jer to ne, vi pravite kreme neke one za zatezanje, one singapurske, ono ovako se zategla. Ne, ne, to su prirodne kreme, znači bez hemije, bez konzervansa i to je meni velika ljubav, kao što je Sneži pesma, tako i to meni velika strast. I meni, ja sam posle 24 godine ekonomista napustila i bavim se samo pravljanjem krema iz ljubavi. Pa trebali ste da donesete ovde pre emisije, se namažemo, malo se utegnemo, budemo kao Japanci, ovako. Nikad nije kasno, može i posle emisije. Bravo, molim vas. E, pa dobro, Tanja, i rade te kreme, rade naravno, malo. Kako da ne? Pa malo rade, pa onda posle ono drži vodu dok majstor i ode, nije? Ne, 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 to je trajni kvalitet i kreme uzimaju sve više maha prema Evropi, prema Nemačkoj, tako da su jako, jako dobre. Veliki broj pevačica koriste moje kreme, ali ne znaju da su moje. Pošto kozmetički saloni prodaju bez nalepnice. E, pa dobro, znate šta je jedna stvar? Ja znam da to koriste žene, ali nema veze, evo ja, meni ako donesem, ima se i mažem po ceo dan. A ne, koriste i muškarci, najveći problem kad žena kupe, muškarci počne da koriste, onda žene nikad nemaju kreme. Sve muškarci potroše. Branka, Milana neću ništa da pitam, pošto je Milan, ono što se kaže, uvek mrtva straža, sedi u potaji i posmatra šta se radi, reaguje samo kad mora. Ali će se obratiti Aleksandru. Aleksandre, jer je stigla viza za Ameriku, jer idemo za tu Ameriku konačno? Dobroveče, dobroveče žiriju, publici, fenomenalnom orkestru, predivnim pratećim vokalima. Da, primili su me za Ameriku za studije, tamo ću studirati, sad pripremam dokumenta, a faks, to jest univerzitet počinje, ja mislim, od septembra ili oktobra, nisam siguran. Bravo, Aleksandre! Hvala. Pozdravi za Ameriku! Kud god naši, tu i kudovi. Je li tako? Kud god naši, tu su i kudovi. I kudovi naši. Naravno, pozdravljamo još jednom sva kulturno-umetnička društva. Jesmo napomenuli u ovom serijalu više puta da su ipak to mesta koja su nekakva i čuvari neke muzike i inicijalna kapisla za neke nove generacije, da se upoznaju s nekom muzikom koja ima neku vrednost u smislu tradicionalne muzike, naravno. Tako da pozdrav za sva kulturno-umetnička društva. Sneška, tebi hvala. Ja se nadam da ćemo te modele plasirati. Da ćemo imati reviju, Žiko. Tako, jednu reviju da napravimo. Reviju ćemo morati Snežaninu da napravimo. A do revije vi sa svojim kolegama da se družite. Hoću. Hvala, Snežana, puno. A naše takmičenje je, zahvaljujući njemu, nekako dobilo internacionalni karakter. Znate sigurno da će nam se sada pridružiti 55-godišnji Arno Milhausen iz Minhena. Dobroveče, dragi Arno, kako ste? Dobroveče, lepo, dobro. Lepo, dobro. Jeste pravo iz Nemačke došli ovde ili iz Barcelone ili iz nekog drugog kraja sveta? Prešao sam 10.000 km da bih bio sa vama. Bravo, bravo. Podakle ste onda došli? Ne, sad ja dolazim iz Nemačke. A sada iz Nemačke, bravo, bravo. Hvala, Arno. Na početku ja sam rekla da je ovo naše takmičenje nekako dobilo taj internacionalni karakter. Šta kažu u Nemačkoj, Španiji, šta kažu vaši prijatelji? Sad u Nemačka dosta ljudi pogleda ovo emisija za internet, televiza. Ja bio namještaj tamo u Vesti i
piše ovaj kod i sve pogleda. Dosta ljudi u Nemačkoj pogleda ova emisija. I vi ste sada popularni. Mnogo. Mnogo. E, a da vidimo dok niste bili tako popularni, šta ste rekli našim dragim saradnicima. Ajmo da pogledamo zajedno. Ja se zovem Arno Mühlhausen. Ja sam Nemac i živi iz München. Ja imam 55 godina. Radim kao detektiv po cijelom svijetu. Ja radim za banke i velike firme i povraćam kola, jahtu, nekretnine i novac. Ovo je malo opasana, dobra para. Ja sviram gitare od moje 7. godine. Ja živi 5 godina u Španiji, ja živi u England i Amerika i uvek ja svira i peva. U Španiji ja peva za 5.000 ljudi svaki subota noć, a samo amaterski. Ja voli ova zemlja i ova mentalitet ljudi. Ja priča španski jezik, engleski jezik, nemački jezik i uči srpski. Za neki obično Nemac ne može da uči ovaj jezik. Ne može da priča crkva. Ne može da neki Nemac priča crkva. Ovaj ne može. Ja imam respekt za ovaj zemlja. Ja imam prijatelj. On ima veliki band Prevaski tamburaš. On uči mene da peva srpski jezik. Svaki moj prijatelj kaže, zašto ti ne sviraš i pevaš profesionalno? I ja pogledam televizor ovaj show i moja žena kaže, moj prijatelj, ajde, idemo tamo da svira nešto, da peva nešto. Želim da si predstavim i budem poznat iz Balkan. So darling, darling, stand by me. Sad zvijezda. Čim ste na internetu i čim ste u ovoj emisiji, vas gleda cijeli svijet. Ja sam, evo, malo ovako dok sam prelistavala, odnosno gledala ovaj vaš kratki portret, vidjela da vi zapravo fantastično pjevate taj British pop, odnosno taj stari evergreen Tom Jones, Engelbert Humperdinck, Elvis Presley, je li tako? Da, da. I to je prava stvar. I ja pričam nešto za naš jezik, isto. A to što govorite srpski, odnosno jugoslavenski, neki od jugoslavenskih jezika, svaka vam čast. Da. U svakom slučaju, good luck. Hvala Bogu. A šta ćete pjevat večeras? Tri puta ja pevam neki lepo balade. Dva puta za srpskim jezik. I sad ja pevam Rock and Roll Soul, Mustang Sally as Wilson Pickett. Guess you gotta slow your Mustang down. All right.
I said. It was in 1969. Now you come along the side to fire, woman. Girl, you want, you want to let me down my sex valley, no, baby. Guess you gotta slow your Mustang down. One of those early Mondays, I get to be watching those weeping. Zete, sjajno. Još jedan put sjajno. Hvala. Ti sigurno nisi najbolji pevač koga sam slušao u toj vrsti muzike, ali svakako imaš sjajnu energiju i sjajno donosiš te pesme. Znači, tebi se veruje kad pevaš, ne samo zato što impozantno izgledaš na sceni, nego prosto tvoje pevanje doprinosi tome. I još jednu stvar ću ti reći. I ja isto planiram da, kad odem u penziju, budem ovde. Kako da ne? I to je sjajna preporuka s tvoje strane, jer ja verujem da će ovoj zemlji, da će svi shvatiti koliko je ova zemlja zapravo lepa, a pogotovo da se provode mirni penzionerski dani. Nema boljeg mesta, verujem, od Srbije. Samo jedan razlik, ti imaš još 20 godina. Pa, još 27. Bože. Mislim, ukupno, jel? Daće Bog. Bravo, Arno. Hvala. Bravo, Arno, svaka čast. What a voice. What a strength. Bravo, bravo. Imaš jak glas i dobru interpretaciju. Čestitam ti. Ova pjesma koju si izabrao je vjerovatno nešto što ti jako leži. To pjevaš u Španiji često, pretpostavljam, jel da? Oj, pa la noche conmigo contigo baila. Si. Bravo. Bravo, Arno. Odličan si pjevač. Hvala, hvala puno. Ja mislim da takav pevač, bilo u kojoj zemlji da peva, ušao bi u prvi plan zbog ogromne energije, zbog muzikalnosti i osjećaja ritma koji je prevashodno mene zadivio. Ja mislim, svi mi grešimo poneki put. Grešimo i kad se razvodimo i kad se ženimo, a nekad biramo profesiju. Ti si izabrao jedno 3-4 profesije, ne mogu da se snađem. Šta si ti u stvari, da li si ti... Sad da ne nabrajam šta, ali si mogao biti fenomenalan pevač evropskog kalibra. Hvala puno. I zbog tebe ja učim neki narodnu muziku. Dobro. Hvala. Bezobrazno dobro. Stabilan, grebe gde treba, glas kristalan, čist na tim visokim tonovima. I to je neka moja krvna grupa, dozvolit ću sebi da se našalim. Ti pevala odlično, svaka čast. Hvala, hvala puno. O, Arno, my friend. Osjećam kao da ste za moja familija. Ti si moj kum, Maro moj brat i Dragana moja prelepa sestra. Bravo, i ovdje moje dnevne sobe. Bravo, dragi moj Arno.
Evo, naravno, da predstavim Draganu i Leni, tvoju suprugu i tvoju čerku i po četvrti put s nama Ipko Gerina, tvoj prijatelj iz Pljevalja. Inače, još jednom da kažem, član grupe ili vođa, i kako bi rekao to Ipko, može sve jedno, znači, ajde ne kažemo šef, ali može. Šef grupe, pljevalski tamburaši, pozdrav za Pljevlja, naravno. I Aleksandar Višković, komšija i prijatelj ovde iz Beograda. Evo, ja ću samo prvo da se obratim Dragani. Dragana, dobroveče. Dobroveče. Dragana, kako ti doživljavaš popularnost? Je se to malo reflektovalo i na tebe? Pa jeste, mogu da kažem. Bilo gde da idem, što radi naš srpski Z. Srpski Z, tako je. Čestitanu nam, a za njemu čestitaju. I... bin auch bekannt. Tako je, i ti si postala poznata, bravo. Bravo. I prija popularnost, je li tako? Jeste, jeste. Prija? Da, da, da. A Leni, uzmi mikrofon, dušo. U školi, kako je? Šta, jer si pokazivala drugaricama snimke? Da, jesam. Šta kažu drugarice? Pa kaže, dobro peva, a u školu je moj tata i ja superstar. Jel imaš nekog da pozdraviš? Da, imam. Ajde, slobodno. Viktorija, Anastazija i Laura. Viktorija, Anastazija i Laura. To su tvoje drugarice iz škole, je li tako? Da. Pozdravi slobodno i na nemačkom. Šta ima veze? Also, ich grüße meine Freunde, meine allerbeste Freundin Laura, meine zwei besten Freunden Anastazija und Viktorija. I on Viktorija. Eto, pozdravili smo. Pozdravili smo drugarice u školi. Aleksandre, vi ste prvi put ovde. Jesam, Žeko. Vi ste prijatelj Arno, vi su sad znate ovde kada Arno dođe na odmor, ili tako? Kad... tako je, već nekih 10 godina. Je tako? Upoznao nas je Draganin Ujak, prvo kroz posao, a onda smo postali prijatelji. Dobro, i kakav je Arno ovako? Mi znamo da je stvarno kao Zet, evo, bismo ponosni. Najbolji srpski Zet koji postoji, inostrani. Kakav je kao drug, kao prijatelj? Odličan. Odličan kao čovek, drugar i veseljak. I nije uštogljeni Nemac. Nije. Uštogljeni Nemac, kakav stereotip mi imamo o njima. Pa da, mi malo imamo ovaj stereotip, predstavu jednu o Nemcima kao da su uštogljeni i tako. Nije to baš tako. To smo mi malo učili ono kroz istoriju, malo oni partizanski filmovi i tako dalje. Međutim, nije to baš tako. Ja sam živao tamo 11-12 godina. Ima i tamo veselih i opuštenih ljudi, naravno, koji svugde na svetu. I ima nas, to se kaže, raznih bilo gde da smo. I tamo ima bezveznjaci i štetočini, i štetočine, ali ima i oficiri, ili tako? Kao svugde i kod nas. Dobro, Aleksandre, sad moram Ipka nešto da pitam. Ipko, nikako da se ispričamo ovde. Šta nam rade pljevalski tamburaši? Prije svega, dobroveče, Žiko, tebi, predivnoj publici. Jeli, poslaću vam velike pozdrave. Prenijeti stvari iz Crne Gore. Pa, mi smo uvijek radno. Evo, baš smo bili prošli mjesec kod Arna u poseti, u Minjenu. Bili smo tako na nekoj turneji dva dana i kod njega smo svratili. Dočekao nas je nas sedam, kod njega kući bili smo kao na pamuku, svi sedam. Od ujutru do naveče, doručak, ručak, večera, šetnja, obilaženje, Minhena i tako dalje. Arno je jedan tip na koga čovjek može da se oslani u svakom trenutku, u svakom momentu i u svakom pogledu. Bravo, pa sad, ja imam jednu posebnu želju. Imamo mi običaj ovde da pozdravljamo i lično naše prijatelje, ali odavno nismo pozdravili Crnu Goru. Neću od Arna očekivati, naravno, da otpeva tu pesmu, ali Milan, član orkestra, Arno, možeš doći do nas. Milane, molim te, istupi ovde ispred na binu i da čujemo bar deo pesme Pljevalske tamburaše kojom ja i svi odavde pozdravljamo i Crnu Goru i Pljevlja i ceo svet. Ajmo, orkestar!
pada, kraj pevanja starog rada. Reci meni, proljeća ti, ko mi dragu noćas vrati. Svi pevajski tamburaši, svirajte mi pesme tužne, drugi ljubi usne njene, što ostaše meni dužne. Drugi ljubi usne njene, što ostaše meni dužne. Hvala. Bravo, Milane, bravo. Hvala. Bravo, Milane. E, čekaj, mnogo čekaj, lepo. Ajde, ne, hoću ja u sredinu zbog kadra. Ne, imam retko priliku da budem među ovako, ovakva dva oficira, kako reče Žika. Između Milana i Jarna. Moram ovako da ostane kadar. Hvala. Hvala Milane, sjajno, naravno, kao i uvek. Hvala Arno i puno sreće. Hvala puno. Hvala puno. Naši takmičari su raznih profesija, a sada ćemo imati i to zadovoljstvo da čujemo i vidimo našeg doktora Jovana Rašića, koji ima 66 godina i dolazi iz Zaječara. Dobroveče, dragi doktore, kako ste? Dobro je. Znam da ste u penziji sada. Jeste, već godinu dana. Jeste. Sigurna sam da se sa svojim malim pacijentima družite i dalje. Ako da, ne na zubarskoj stolici, a onda da, u svakom slučaju ovako. E sada, doktor Jovan Rašić je sa nama, naravno, od prve emisije. Ali pre nego što je uopšte došao na ovu scenu, dao je jedan kratak intervju našoj ekipi i da vidimo šta nam je tada pričao. Ja sam Jovan Rašić, rođen 50. godine čak. Stomatolog sam po zanimanju. Ja sam svirao na gitari koja je bila električna gitara, ali sam skidao prve dve žice jer nisam imao bas gitaru. I svirao bas na onim ostalim žicama. Posle tog početka sa Apolonima u Zaječaru, kad smo napravili taj bend, gde sam ja i počeo da pevam tad prvi put, da bi ja kasnije posle 69. godine otišao za Beograd i tamo je nešto drugo krenulo. Posle vojske, kad sam upoznao Sanju Ilića i njegovog brata Ilketa i kad smo krenuli da Ilke i ja da faktički da mogu slobodno da kažem da formiramo jezgro generacije petek, tada su krenule zaista ozbiljnije probe. Zašto generacija pet? Prvobitni naziv je bio polarni krug. Tako smo se nekako dogovarali, pa smo ipak odustali od tog naziva. Najpoznatija u stvari moja stvar kad sam ja bio sa generacijom, to je Svemu dođe kraj, koju smo izveli na Opatijskom festivalu 79. godine. Zadnji koncert sam sa generacijom održao, u stvari bili smo gosti, bili smo pozvani na koncert koji je Bijelo dugme držalo na stadionu JNA. 80. godine sam ja faktički završio fakultet. Pozvao sam oca u Zaječar i rekao da ja hoću da se vratim sa Zaječar. Posle par godina napravili smo jedan bend Vis doktori. Da bi posle tih Vis doktora ostali su Roktori, jedna čvršća varijanta i to je ono što je što se dana, i dan danas dešava. Nemam pretenzije da ja nešto pobeđujem. Što duže ostanem da bih otpevao što više nekih stvari koje volim. Eto.
by myself, I hope you understand. I just want to be a loving man. Podsjetiti se ovih vaših nastupa, koja energija, neverovatna. To što pevam, to i volim, tako da... Tako je, da, to je sjajno. Ja sam sigurna da će sada Đorđe David ipak prvi preuzeti palicu. Čini mi se da ima mnogo što zajedničkog sa vama i da želi baš on prvi da vam postavi pitanje. Sam u pravu, Đorđe? Apsolutno. Izvolite, izvolite. Za sve vas mlade koji ne znate... Ispred vas je gospodin Jovan Rašić, Zaječarac, ikona koja nije uspela u svom životu od svog rada da bude priznata na način na koji bi to po meni trebalo da bude barem počasni građanin grada Zaječara. Hvala. Grada koji ima rock'n'roll festival sa najdužim trajanjem na kugli zemaljskoj, sa premisom rock'n'roll ispred svog imena. Festival koji je od strane gospodina Rašića bio podržavan iz godine u godinu u svakom trenutku i kad je išlo dobro i kad je išlo loše. Baš tako. A ja sam gospodinu Rašiću zahvalan zbog jedne stvari. 93. moj prvi nastup sa generacijom 5 veliki je bio na stadionu fudbalskom u Zaječaru. A... Stadion je bio pun, tu je bilo negde 30.000 ljudi. Jovan Rašić je bio specijalni gost i tom prilikom je imao toliko razumevanja, toliko blagonaklonosti, pozitive i ljubavi za to što sam toliko bio naložen na tu muziku koju je on nekada davno pevao, ispevao i stavio ad acta. Popeo se sa mnom na scenu i ta vrsta podrške, ta vrsta energije koju mi je dao da se ta trema savlada, ja ne mogu nikada zaboravim. Beskreno ti hvala, gospodine Rašiću, i Bog nek te čuva. Hvala tebi. Intiman moment, jednostavno nisam mogao da odolim. Jova ima i ćerke koje se takođe bave muzikom. Jova se i dalje bavi muzikom. Jova je i dalje pored Zaječarske gitarijade. Kaži mi kako se. Super, dobro je. Okej. Sve dok mogu ovako da pevam, bit će dobro. Pevaš odlično, naravno, i reci mi šta ćeš nam otpevati večeras. Nadam se da će opet to da bude nešto... White Snake. Here I go again. I love it. I don't know where I'm going, but I'm sure where I'm being. Where I've been, tako je. Songs of yesterday, and I made up my mind. I ain't wasting no more time. Here I go again. Here I go again. No shooting. Searching for an answer, I never seem to find what I
Joco generacijo. E znaš da smo mi ista generacija? Da, znam. E, super. Na jednom beogradskom proleću ili tako nešto sam pevao prateće vokale. Moju generaciju. Ti si taj pravi, autentični rock'n'roll koji gotovo više niko ne svira. Ali postoje ljudi kao što si ti i naravno i drugi neki, jel? Koji to jako vole i jako dobro rade i čestitam ti, kao i ovom izvanrednom gitaristi. Fantastičan. I ceo bendu, boga mi. Tonko Živanović, jel tako? Tako je. Tonko Živanović i naravno ovaj fantastični orkestar koji stvarno zaslužuje sve komplimente. Dakle, ovo je za mene top. Hvala još jednom. Čestitam ti, generacijo, ne daj se, pevaj dokle god možeš. To je to. Hoću, hvala. Ja ću samo reći, ima već dosta kandidata, Jovan je svakako jedan od tih kandidata, koji kada izvode nešto na ovoj sceni, odnosno neku od pesama, to podjednako
uvek dobro zvuči, podjednako je dobra energija, angažovanost i slično. I eto, ja mogu samo se pravim važan, znači to će biti moj komentar, meni je jako drago i ponosan sam što imamo takve kandidate, zaista. Hvala ti. Dobro, meni je drago da vidim da godine ne mogu ništa pravom talentu, pravom glasu. Vi ste sačuvali jedno i drugo i to u dobroj meri kao i pre ne znam koliko godina. To je za mene dostignuće, zajedno vama čestitam i orkestru. Hvala. Hvala za to. Ništa ja tu ne bih ni dodao ni oduzeo od onoga što sam rekao. Vrlo se loše osjećam u situaciji da sam sad ja žiri koji nešto treba da kaže i da oceni. I ovo hvala ti za pesmu. U svakom slučaju ovo je nešto što ja volim, na čemu sam i ja se ono štimovao za neke buduće stvari koje sam doživljavao u životu posle toga. Lep ti šeši, lep si dečko, lepo sviraš. Šta ti kaže? Ja sam uživao večeras. Hvala ti, dobro. Bravo, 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 doktore! Dobro nam došlo, doktore! Dobro vas našao, što kažu. Sad ću ja da predstavim, naravno, tvoju podršku. Tu je, naravno, Vesna Rašić, tvoja prelepa supruga, sa nama. Rock'n'roll kolega iz Zaječara, Momčilo Radenko, zvani Moša, Zlatni prsti, već znate, koji je sigurno i znam jedan od osnivača Gitarijade i zaista je puno doprineo zajedno i sa Jovanom i sa ostalim rokerima grada Zaječara da ta Gitarijada eto toliko godina živi. I naravno još jedan roker, Tihomir Pavlović, je li tako? Roker, bas gitarista, inače školski drug Jovano. Molim jedan aplauz za Jovanovog drugara, hvala vam. Gospodje Vesna, dobroveče. Dobroveče. Kako su vam čerke? Čujem, radi se koncerti. Da, da, super su i spremaju se. Imaju tri koncerti, idu za Sarajevo, Zagreb i Beč. Ajde vi kažite, pošto prošli put, one su onako nekako skromne, nisu htjele da se hvale. Ajde vi se pohvalite, šta? Mi smo u ovoj emisiji rekli i usvojili smo novo pravilo 21. veka. Ako sam sebe ne hvališ, neće niko da te hvali. Ove štetočine se hvala i ne možeš, skromnost više ne važi. Hvalajte se ljudi slobodno, šta ima već? Hvali se ako imaš čime, šta? Svi se hvale i nemaju ni čime, ni se hvale. Aj se hvalimo i mi kad imamo. Evo ja ću se hvalim. Dragi naši gledalci, hvala vam što zajedno učestvujete s nama i gledate najbolju emisiju na svetu. Žiko, ali ja moram da priznam da je to tako. I pošto si ti tvorac ove emisije koja je predivna, evo, mi ti poklanjamo i ja i Jovan. Molim, kamere, ja sam ovo već video. Koji je radio naš prijatelj Predrag Bračinac, slikar. I da te ne pamte kako samo plačeš, znači dobri moj, koji uvek ti je... koji kažeš... Molim vas, samo još jednom napomenite ko je slikao. Predrag Bračinac. Pozdravljamo, Predraga, evo, da vam kažem iskreno. Dobri moj Žiko. Sad sam dobio jednu asocijaciju, Dobri moj Žiko. Imam komšiju koji se zove Dobri. I pozdravljate. I kaže, pozdravi mi Žiku. Ja ga znam. Kažem, kako ga znaš? Pa kaže, pa godinu dana gledam ovaj emisiju, nikad nije kasno, pa kako da ne znam čoveka. I pozdravljate. Pa naravno, bravo. Naravno da se poznajemo, jer evo, dragi gledalci, vidite u ovoj emisiji, zaista je jedan prijateljski odnos. Sve je vrlo ljudski, sve je vrlo prirodno i što nije usiljeno. Evo, kao što neće ni biti sljedeća stvar koju smo mi malo pre, samo što se niste vi pojavili na Bini, ja i Moša nešto pričamo, Mošo, kako veše ona... Pesma, Zlatni prsti, sećam se, to je jedna bila od prvi koje se ja na gitari naučio. Obično na gitari se prvo nauči ulična svetiljka, to je prvo što nauči neko da svira na gitari, a onda krenu te neke lepe pesmice na gitari jedna drugom da se nišu. I onda iza toga, preko Mošo, nismo ništa vežbali, ali molim vas da nikad nije kasno da bar deo Zlatnih prstiju vidimo ponovo na sceni, ali pre nego što se to desi,
Moša, dobroveče. Bog dobro dao. Bog dobro dao i vas da nam davao. I vas da koliko zaslužimo. Dobrim ljudima. Dobrim ljudima. Tako je. Ti me pitaj, ali ja sam već spremio pitanje za tebe. Pitanje za tebe, malo pre si mi napomenuo da okupljaju se bendovi. Ja znam u Kraljevu, javljaju mi se drugari. I evo čujem u Zaječaru, šta se dešava? Okupili se Zlatni prsti posle 35 godina. A, bravo! Ama ljudi, svi hvale Žiku i sve vas i publiku. A mora da se kaže jedna istina. Žiko, ti si i kriv. Ja sam vas da kriv. Kriv si, zapalio si stare panjove, koji se zovu panjevi, i sad panjevi se ne gase. Jer si nas inficirao definitivno. Kakav Zika virus i ostale bakterije i gluposti. Hvala vam svima. Aha. Znači, Zlatni prsti su se okupili. Jel vežbate? Ubi smo se da vežbamo, čovječe. Ima nekih nastupa već dogovorenih? Ima. 29. juni, dram festival u Leskovcu. Pre toga dva dana u Knjaževcu. Imamo letos pred Gitarijadu promotivni koncert, ono comebackovski koncert na Košarkaškom stadionu u Zaječaru. I dosta za sada je. Dosta je, ali nije dosta kad je dobra muzika. Mošo, molim te uzmi od Tonka gitaru, molim tehniku da izbaci jedan stalak ovaj na binu da bi mogao mikrofon. Doktora bi zamolio da dođe ovde pored svoje prelepe supruge, pa da zajedno uživamo u jednoj pesmici koju sam ja davno svirao, davnih pre 30 godina. A kaže ovako, učinio bih sve za tebe, mila moja, zbog te slatke tajne u tebi. Ne znam da li se sećate, ko se seća dobro, ko se ne seća, sad će... Evo, može i ovde, doktore. Ma tamo, Mošo, ima dovoljno kabla, samo ga povuci. Tako je, rokeru. Nemoj čiča da se saplete. Može, Moki. Bravo, aplauz, molim. Mi nismo ovo ni vežbali, ali dok sam ja odsvirao ovako okrenut prema orkestru, ovi nešto pišu, pismeni ljudi. E, sad ćemo da vidimo šta su napisali. Ma znaju. Ajde. Ima nešto u tvom liku ima nešto u oku tvoj ima nešto u tebi, bravo deco, što nikom draga veru i mi poklonio ne bi. Učinio bi sve za tebe, mila moja, sa prosjakom ću da se družim ako treba. Učinit ću da budeš veća od sunca i neba, zbog slatke tajne u tebi, zbog te slatke tajne u tebi, zbog te slatke tajne u tebi, mila moja. Kad bi znala koliko mi znači što me jutro poljupcima budiš, što mi sunce na glavu donosiš, pa sam srećan što te takvu imam, što te volim. Učinio bi sve za tebe, mila moja, za prosjakom ću da se družim ako treba.
sunca neba Zbog slatke tajne u tebi Zbog te slatke tajne u tebi Zbog te slatke tajne u tebi Mila moja Hvala vam ljudi! Zlati prsti! Hvala vam ljudi! Here I go again! Da nisam ovoliko malecak, sad bi počeo da plašem. Ali mali ljudi ne smiju da plaćaju. Tako je, Mošo! Svaka čast! Idemo ponovo! Svaka čast! Nikad nije kasno, dragi prijatelji! Nikad nije kasno. Nikad nije kasno i da još jednom objavimo. Zlatni prsti su ponovo na okupu. Bravo, bravo. Doktore Rašiću, svaka čast, bilo je divno. Hvala za ovu emociju i hvala za ovaj nastup. Bravo. Bravo. Izvolite. Došao je trenutak, poštovani gledaoci, kada će nam se uskoro pridružiti sledeći takmičar. Njega zovu Sevdalija sa plavog Jadrana. Znate da je već reč o 64-godišnjem Juraju Kovačeviću koji nam dolazi iz Crikvenice. Dobro večer. Dobro večer, Jura, i dobrodošli. Hvala lijepa. Ja uvek kada dođete ovde i kad sam sa vama, zavidim vam nekako pošto dolazite sa tog plavog Jadrana i uvek je neizbežno pitanje kako je na moru sada. Odlično. Blago vama. Vidjet ćemo se letos. Moramo. Ali, bez obzira na to, ja sam zadnjih skoro 15 dana proveo u Zemunu. O tome će onda Žika, zašto ste bili u Zemunu i šta je bilo, a mi ćemo, da, to njemu prepuštam. A mi ćemo sada da se podsjetimo šta ste nam pričali pre nego što ste došli ovde kod nas na scenu. Ja sam Juraj Kovačević, rodom sam Ličanin iz Miljana od Gospića. Susjed Nikole Tesle prvi, a živim u Crikvenici već 16 godina, kako sam se vratio iz inozemstva gdje sam 32 godine živio. Najviše sam živio u Njemačkoj. Najprije kad sam došao kao vrlo mlad čovjek sa 18 godina, radio sam svoj zanat električarski. Nisam nikad živio od muzike. Ja sam u mlade dane, kad sam bio 20 godina negdje ili tako star, sudjelovao sam u Njemačkoj uvijek na tim audicijama. Proglašen sam bio za prvi glas Baden-Württemberga. Ja i još jedan kolega, on je bio Crnogorac, uglavnom smo nas dva dijelili prvo i drugo mjesto. Malo on, malo on. Jedno su me zezlili, bila je bolja nagrada, prva pa su dali njemu, bio televizor. Ja dobio kofer. Tad u toj ranoj mladosti nisam vidio u tome. Ja nisam smatrao da sam ja neki veliki talent, ali ja sam ovako malo nemirni duh. I onda sam ja otišao u Ameriku. 6 godina sam živio u Arizoni. I onda sam se vratio jer sam obećao mom sinu Marku da će se vratiti prije nego on pođe u školu. Međutim, mama njegova, moja bivša supruga, piše pismo u ime Marka kao tata, ja već idem u drugi razred, a ti si obećao da ćeš doći, a nemate. Joj, to je mene pogodilo kao grom. I sjedam na avion, vratim se. Ja pjevam razne žanrove, ali Sevdak mi je nekako najdraži. Ljudi, ja se s nikim ne takmičim, niti se s kim upoređujem. Ja samo pjevam jer volim. I to je moja ljubav. Ja to radim isključivo iz ljubavi. Ko se jednom napije, ode sa baš čaršije. Nikad više iz sara. Moja davna uspomena
drugi zavadiše. Dragi Jura, i publika je ovde uživala dok smo gledali ovu retrospektivu vaših nastupa. Samo ću da vas pitam, pre nego što se ovde povučem i ostavim vas žiriju, da li vas prepoznaju Beograđani? Jako, ja nisam ni jedan dan mogao proći nigdje da neko nije prišao, pozdravio, čestitao, htio počastiti, zvao ugoste. Ja sam stvarno nevjerojatno počašćen svim tim i ovim putem želim pozdraviti sve drage ljude koji smo ovih dana susretali u Zemunu. Doista su baš divni. Jedna pohvala i za Beograđane, sve smo ih ishvalili do sada. Juraj, prepuštam vas žiriju, izvolite. Hvala. Juraj, pa dobro veče, Juraj. Dobro veče, Nedo. Iz lijepoga Kvarnera. Da. Iz divne Like, pa Safet Isović. Svaka čast. Hvala. Ja se potpuno prepuštam, eto, užitku da čujem šta ćete večeras pjevati i da na kraju kažem sve ono što mislim da ću reći i što očekujem, a što sam vidjela iz vašeg nastupa, ovog bar malo ukratko. Svaka vam čast. Evo, već sad... Šta ćete pjevati, recite? Zašto svičeš tako rano? Jao, bravo. Hvala, djete. Bravo. Još malo.
leži na mom krilu. Jednog Safeta Isovića koji je došao sa one strane sveta da nas pozdravi još jednom. Ja moram da izrazim svoje divljenje za jačinu glasa, to je jedna stvar, drugo je za sentiment koji sam mislio da samo mogu Bošnjaci da osete u punoj meri, ili Sarajlije bar, bez obzira ko su. Ali evo vidimo jednog čovjeka iz Teslinog kraja koji to peva kao što Nikola Tesla pali svetlo. Da. Hvala, hvala lijepo. Neobični smo mi Smiljančani. Zato vam želim dug život i da dugo ovako lepo pevate, pa možda i cela Dalmacija nauči ponešto od sebe. Pa znadu oni to, vole oni to već. Hvala lijepo. Snaga ta u glasu, bez skoro ikakve grimase, mene to fascinira kad vidim da neko sa toliko lakoće peva. Sevdalinke su ozbiljne bitke. Sevdalinke su ozbiljni zadaci i uopšte nisam očekivao da ćeš Safeta Isovića, koliko god sad to nekom čudno zvučalo, da ja to kao znam i poznajem, da ćeš ga ovako lagano interpretirati. Svaka čast. Hvala lijepo. Hvala. Juraj, Juraj, zaista je ovo fantastično. Svaka ti čast i hvala što nas podsjećaš na ove divne, divne, divne pjesme koje su zaista bili onako obilježje jednog vremena, jednog načina pjevanja i snage uopšte te muzike. Dakle, svaka ti čast i ponovo se Sevdalinku dovodiš u onaj na pijedastal kakav je bila i to u najljepšem mogućem obliku. Čestitam ti. Hvala vam, Eva. Hvala lijepa. Nekad je meni lako, što kaže, kad imam ovako rečite kolege, večeras zaista imam puno sreće. Mnogo toga lepog su ti rekli i naravno istinitog i iskrenog. Ja isto to mislim što su i oni rekli i samo što mogu da ti čestitam na tvojom još jednom uspešnom nastupu. Hvala, hvala Mare. Hvala vam svima, ljudi. Hvala. Juraj, motaš mi se po zemunu, Juraj.
Sad to njega najviše muči. E, molim te nešto reći. Ne, šalim se, stav. Cure, cure iz hotela Side One su te pozdravile. Rekli su, Žiku nam obavno pozdravi. Oću, rekao, oću, oću. Nemoj tako, pa nikad nisam bio tamo, pomisli žena nema da veze, tamo. Ali znadu. Nemoj to možda. Nikad nisam bio tamo, majke mi, ali hvala Cure što me pozdravljate. Ubiće me žena kući, pomisli. Nisam da je hotel, kako reče? Side One. Side One, dobro, zapamtiš. Direktno, praktično na Dunavu. A su dobro, zgodne. Pa ima ih i mlađih, i zgodnih, i manje zgodnih, ali su sve vrlo drage i sve ste pozdravili. Jure, znam, prijatni Beograd. Lepo ti ovde, vidim i ovaj, iz priče pre snimanja ovaj, da se lepo snalaziš. I lepo je to kad je čovjek popularan i kad se ljudi onako iskreno javljaju. Tako? Pa bome, ja sam opet bio jako iznenađen. Ja sam mislio, ajde, ovdje neće. Ali kuca god krenuo, neko je prišao, neko je došao, neko je viknuo, Jura! Super, super, Jure, evo pored mene su tvoji prijatelji Edvin Kujović, njega smo već par puta viđali ovdje, i Amel Tufo, koji je isto iz Rijeke, jel' tako? Da. Amele, dobroveče. Dobroveče i vama. Amele, ti si iz Rijeke, jel' tako, isto? Dole da, radiš? Radim, ali porijeklom sam iz Sarajeva, odakle se vrat potječe. A, dobro. Znam da voliš Sevdalinku, znam da se sa Jurijom znaš. Pitanje je za tebe, šta, rekao si mi malo pa radiš na pristaništu, to jest na Luci. Jeste, Luka i brodovi, taj sistem. To je... Kontejnerski terminal. To je oni veliki kontejner, jel? To su preko oceanski brodovi i tako. Znači, sav uvoz i izvoz ide preko nas malo. Ali ima neki siti šverc tamo, nema. Tamo sam onaj krupni. Nema. Krupni šverc, nema da si... To krupno, to je već na višoj distanci. dobro. Reci mi šta tebe veže za Jureja. Tvoj otac je bio harmonikaš, je li tako? Pa moj otac je svirao harmoniku do prije nekih 10 godina, dok nije imao moždani infarkt. I moja ljubav prema Sevdahu i sve te pjesme koje ja od malih nogu znam... Jura je prvi put kad sam čuo kako pjeva, ja sam rekao ovo je drugi Safet Isović. Bravo. Bosna i Hercegovina imala svoga, a mi u Hrvatskoj imamo našeg Juraja. Sevdaliju sa Jadrana. Izvini, je li tata sad dobro, je li tako, kako se zove? Tata je dobro, Ramiz se zove i evo... Pozdravljamo gospodina Ramiza. Pozdravio jako puno. Tako, njemu je sigurno drago što tebe vidi ovde, a i naravno, evo pozdrav. I drago mu isto, svaki nastup Juraja je njemu srcu drag. Evo još jednom pozdrav. Pozdrav, hvala ti. Edvine, moram da zapitam. Mi smo objavljivali Edvine one konkurse za snajku novu, pa Jure, je li ima nešto? Ti za malo prošli put gotovo da za malo se oženi, ali opet iz Makosine. E, si vidio. Kažu da za oko i kobila ćorava. Čekaj, sad si bio 15 dana ovde, sumnjivi si. Nešto si mi sumnjiv, da ti kažem. Nisam, ja sam vrlo pristojan i fin. Ja dođem jednostavno, mi je lijepo. Ljudi su me neki pozvali, ja sam došao i ostao. A se javljaju snajke? Se javljaju buduće obično? Snajke, ne znam ja, su one snajke. Pa to, se javljaju. Kuću imaš veliku dole, do lepo to, more, kuća, jo. Ti sad govoriš tako kao da će one samo radi mora i radi moje kuće. A vidi, od nečega mora se krene. Pa, od mene valja. Od mene valja. Pa ti si već zvezda, to je jedno. Nego uz to, znaš kako? Nije loše ni kućica ni more, ništa to ne... Ne bune se one kada ono... Momak ima para, znaš. Pa, da znaš samo. Da, to sam primijetio. A čekaj, Edvine, ti, pa tebe želimo, ne želimo? Šta radimo? Ne želimo. Kako ne želimo? Imam ja već sve. Edvin je inače muzičar, svira, to je peva, je li tako? Tako je. Ti si isto iz, kako smo rekli, jeste isto, tu si u Rijeci, je li tako? Ja sam u Rijeci, rođen sam u Rijeci, ali moji su korijeni iz Novog Pazara i Sanđaka. A, dobro, ti si nama ovdje bliži. Bliži. Kaži mi samo ovako, imali svirke, ti sviraš narodnu muziku tamo, to je pevaš. Ima li posla, ima? Pa ima posla, okej, ne žalim se. Pa, ova emisija malo, ste negdje vidjeli, prepoznali? Pa vidjeli su me i kad me pitaju... Šta ti radiš, kaže, s onim čovjekom što onako lijepo pjeva dobro pjeva. Kažem, to je moj učitelj, moj prijatelj, kojeg jako poštujem i cijenim i koji mi pokazuje kako se Sevdalinka donosi na pravi način. Bravo, bravo, bravo. Dobro, Jurej, šta ti kažem?
da ćemo, pa ćemo se vidjeti ponovo ovde. Evo, pa, ja se nadam. Tako je. Mi večeras, da podsjetim dragu publiku, imamo imali smo šest pevača koji su pevali ovde. Žiri ima zadatak večeras da odredi dva učesnika koji će ići dalje, a vi ćete, draga publiko, odmah nakon emisije na našoj Facebook stranici moći da glasate za još jednog kandidata. Tako da, idemo, idemo. Niška nije kasno. Bravo, hvala Juraj. Hvala vama svima, ljudi. Hvala vam. Hvala. Izvolite. Dakle, poštovani gledalci, ovo je bilo svih šestero kandidata za večerašnju emisiju. Žiri će sada, petočlani žiri naš će sada da odredi koje su to, odnosno da glasa za dva kandidata. Vi ćete za jednog nakon ove emisije i to putem naše Facebook stranice. Ali dok se sve to ne desi, šta ćemo sada? Da uživamo u retrospektivi svega onoga što smo videli i čuli večeras. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i brzi voli. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, zrveno vino ko plave ljubavi, vraća mi vreme dok sam sa njom bio. Znao sam, odlazili, tugu sam krio. Crveno vino, sa njom sam pio. Crveno vino, ko plame ljubavi. Stade se cvijeće rosom kititi. Stade se biser. Takmičare. I ja znam da ni večeras, kao i u prethodnim emisijama, žiriju nije bilo lako, pa ću to odmah proveriti iz prve ruke. Mara, jesam u pravu? Jeste završili? Potpuno si u pravu, Dragana. Evo, treba nam još samo malo vremena, ako nije problem. Au, pa Žiko, šta ćemo sad? Ma kakav problem? Pa mi ne smemo da imamo problema u ovoj emisiji. Evo, Zahare, gospodine Zahare, jesi dao ti svoj glas ili još? Dao sam svoj glas, ali ne čujem ga uopšte. Ovako, sa pravne strane, kako to ovo glasanje, sve regularno, ovo demokratija? Ovo je jedino glasanje u kome nije bilo nikakvih nameštaljki, nego jednostavno, samo smo se pogledali, klimnuli glavom i svako je napisao svoje. Bravo, bravo, e sad ovako, bravo, naravno. Svaki član žirija svojim utiskom izražava u stvari te neke ocene i daje glasove kandidatima i to se ovde kod Mareta dođe, oni zajedničko to saberu, tako da znate da ovde ne postoji apsolutno nikakav uticaj ni na žiri, a ni na komisiju koja zbira glasove, tako da znate da naša izborna komisija je apsolutno nezavisna i neutralna. A jednu stvar sam hteo da pomenem, vrlo važno. Gospodina Zahara, znate, ono, prva asocijacija, Zahar, kompozicija,
pesme od Jugoslavije, pa preko Vidovdana, pa Brena, Slatki greh. I to je ono otprilike što ljudi znaju o Zaharu, ali ne znate neke stvari. Ne znate recimo da je Zahar, sem toga što je svirao violinu, što je svirao u orkestru Pomozi mi Zahare, Lola. Ko je vodio taj orkestar pre vas? Rade Jašarević, naravno. Rade Jašarević, onda je Zahar nasledio to. Međutim, Zahar je završio pravni fakultet, pa je magistrirao, pa je postao doktor pravnih nauka. Molim jedan aplauz. Van svih ovih, da kažem, i veština i svega što je Zahar uspio u životu da napravi kao jedan multitalenat, ispred mene je jedna knjiga, Orfej sa Drine, potpisano sa Milutin Popović Zahar. Zbirka lepih nekih priča, pametnih, ali ima i nekoliko pesama. I ja bih voleo nešto, smo malo pre tamo iza Bine, neću reći u backstage-u. Ovu pesmu koja je dobila prvu nagradu u Baltimoru na takmičenju američkih biblioteka na engleskom jeziku je podjednako dobro kao i na srpskom. Ja posvećujem svim mojim koji su u ovoj divnoj emisiji prošli. I naravno veteranima koji su pamte najbolje trenutke svog pevanja pa do današnjeg dana. Ajmo da čujemo, ali možemo da čujemo to. Pesma se zove, to je jedina za koju još nisam napisao muziku. Trg izgubljenih snova. Jutros na trgu kod starog Bajlona sreli se slučajno on i ona. Ona umetnica, nekad slavna dama, sa korpom napuklom, umorna i sama. A prema njoj koračaše on estradne scene, bivši šampion. Pozna je odmah, ali bi ga sramota, zar to da je ona negdašnja lepota za kojom je čezno celog svog života. Izvinite, damo, samo je rekao, mišljah od vas, drugi je neko. Od teške tuge zadrktaju glas. Ništa, nija ne poznaje vas. Tako ona ode sa svojim bolom, a on sa stidom i alkoholom. Dva stara broda sa čežnjom u ruci, potonuše tiho u poslednjoj luci. Naravno, ja ne bih želeo da njihovi brodovi nikad ne potonu, ali sve ima svoj kraj. Pa Minimax kaže, sve ima svoj kraj, pa i Minimax sečeš. Nećemo tako da pričamo, Zahare. Nema ništa kraj. Nema kraja. Nema kraja. Menjamo Nema strofu. Kraja, nikad nije kasno. Dva stara broda bez grča u luci. Nema kraja. Odploviše tiho ka jednoj novoj luci. Može tako? Bravo. Tako. To je pravi kraj. Jer nikad nije kasno, dragi prijatelji. Nikad nije kasno. Nedo, jesi ti glasala? Jesi svoj glasački listić lepo zapakovala u kutiju. Ovo je strašno, su ste rekli samo dva. Ja sam mislila da pet ide, pa ajde, rekao jedan, dobro, ajde, manje. Joj, Nedo, isti problem je. Ali ovo teška je situacija, stvarno. Ja ne znam, ja bi da svi prođu, stvarno divno pjevaju i zaslužili su ljudi i svaki na svoj način jedna drugačija muzička priča, tako da ja ne znam šta da kažem. Bilo mi je jako zadovoljstvo što sam bila večeras u ovoj predivnoj emisiji sa sjajnim članovima žirija, ali i učesnicima koji su fenomenalni, naravno, orkestrom i publikom. Da, tako je. E sad, znam, Nedo, mi nekako u takmičenju ovo moramo, pošto ima takmičarski karakter, moramo nekako da ga dovedemo kraju, meni je žao iz emisije u emisiju. Mada, znam da naši takmičari ne doživljavaju to baš kao poraz, jer oni su već dobili novu nadu i već su se svi aktivirali. Evo, svi mi nekako lepše izgledaju, svi su mi nekako veseliji. Pa sad, da li je prošlo, ne prošlo, mi imamo još malo do kraja. U svakom slučaju ćemo mi kao produkcija naći načina da sve njih ugostimo u našim emisijama, nevezano ko je prošao, ko nije, njima su naša vrata otvorena. Ali, da ne bi mi sad do zore ovde, dajmo mi Zoru da jednu prizovemo pre zore. Nedo, zamolio bih te da se to, da nam otpeva Zora. Zašto baš tu pesmu? Zato što ta je pesma puna te nostalgije i nosi nekim duhom i znam da svi vole da je čuju. Nedo, izvoli, Nedo. Sa zadovoljstvom. A evo, dragi gledalci, dok Neda ne izađe na Binu, samo da vas podsjetim, odmah posle glasanja, slobodno, internet, Facebook stranica Nikad nije kasno i glasanje se u stvari ne završava. Vi ste ti koji završavate glasove. Nedo, jesmo spremni? Orkestar, vidim, spreman.
zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez te. Sanjam te, sanjam te, sve mi još, sve mi još, sve mi sjećam na tebe. Samo pjesma moja čuje se, a nema te. Evo zajedno. Na početku, 67. prva pesma i do sada nisi stala. Svaka čast. Hvala, bravo. Hvala, bravo, bravo, bravo za orkestar, hvala publici. Nedo, izvoli, pridruži se svojim kolegama, a dok mi ne čujemo odluku žirija i dok se kandidati ovde meni ne pridruže na sceni, ja ću vas, poštovani gledaoci, podsjetiti ko su sponzori naše emisije. To je Vitalis Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu je i Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelji emisije Vitalisov Art Reflex, koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Art Reflex povećava pokretljivost zglobova, štiti i obnavlja hrskavicu. I večeras ću zahvaliti svojim prijateljima, a to je Vertigo Design and Style, Office Shoes, a za moj sveži odmoran izgled se naravno pobrinuo Wellness Center Hotela Galerija iz Subotice. A evo došao i trenutak da mi se pridruže naši večerašnji kandidati. Molim vas s aplauzom da pozdravimo Miodraga Petronijevića Mišu, Zoricu Nedeljković, Arna Milhausena, Snežanu Miliković, Jovana Rašića i Juraja Kovačevića. A sada smo došli do trenutka kada ćemo čuti odluku našeg petočlanog žirija. I pre nego što čujemo odluku, još jedan put da vas podsjetim, poštovani gledaoci, žiri večeras glasa kao i uvek za dva kandidata. A odmah nakon ove emisije vi pravo na našu Facebook stranicu Nikad nije kasno i glasajte za još jednog kandidata. Mare, ko saopštava odluku večeras? Evo ja ću. A tebi je pripala ta dužnost. Izvoli. Prvo ću reći da zaista pozivam gledalce da budu ažurni kada budu počeli da glasaju za trećeg kandidata koji će ići dalje. Ni njima neće biti lako, kao što ni nama nije bilo, da izaberemo evo ova dva.
Ako nešto znači u našem sistemu glasanja, znači da je petočlana ekipa, da kažem, žiri Aca sa njegovim momcima i devojkom jednom i naš četvoro, moram da kažem da je bilo ponovo jako tesno, a to u brojkama kaže ovako. Imamo dva kandidata sa po tri glasa i dva kandidata sa po dva glasa. Ja ću sad reći ko tu ide dalje. Prvi kandidat koji je dalje, direktno u peti krug, je Zorica Nedeljković. Zorica Nedeljković! Čestitam! Bravo, Zorice, čestitam! I, naravno, drugi kandidat, moramo da kažemo i to, je Arno Mirhausen. Arno! Bravo! Čestitam! Bravo! Zorica Nedeljković i Arno Mirhausen su prošli direktno. Vi glasajte odmah, poštovani gledalci, putem naše Facebook stranice za Mišu, Snežanu, Jovana Rašića ili Juraja Kovačevića. Laku noć, vidimo se! Nismo bila glasa